u restoranu Telma u Beogradu, kompanija VIP Mobile organizovala je mamatine. Cilj ovog skupa bio je predstaviti izazove sa kojima se danas susreću žene i mame i kako uspevaju da balansiraju poslovni i porodični život. Mami koja radi za neku kompaniju je važno da se osjeća podržano, da se osjeća kao da se ne trese od straha šta će biti ako dete ima temperaturu ili boginje i ako će da odsustvuje nekoliko dana sa posla, da ne brine o tome šta će se desiti kada ostane u drugom stanju, odnosno šta će sačekati kada se vrati sa porodiljskog. Tako da je mamama potrebna podrška. Podrška prvo unutar zakona Republike Srbije, unutar kojih svi poslujemo, a prvenstveno sluh poslodavca koji razume da je u prvim mesecima majčinstva ženama i očevima potrebna jedna dodatna osetljivost i dodatna mala podrška i da će se oni osjećati dobro, srećno, zadovoljno, gde neće osjećati kao da moraju da biraju da li će ovo ili će ono, gde mogu da usklade sve, jer dugoročno takvi zaposleni koji su zadovoljni su dobri za sve. Mi već mnogo godina od samog početka dolaska VIP-a na srpsko tržište živimo našu drugu priču. Imamo poseban odnos prema našim zaposlenima i isto tako smo shvatili da je sada vreme da to prenesemo i na naše korisnike. Mi kao prva family friendly kompanija koja nosi taj sertifikat u Srbiji i kao kompanija koja je rodno senzitivna, koju smo dobili nagradu prošle godine, želeli smo to da prenesemo i na tržište. Mi kao kompanija koja brine o tržištu, brine o našim korisnicima i donosi novitete, želeli smo da i ovom akcijom, odnosno ovom kampanjom podržimo rođenje novih mama, novih tata na našem tržištu. Ima još jedna stvar, a to je što se sve više žena osvešćuje, da tako kažem, i povezuje. I uskoro će doći i taj trend kada će žene preduzetnice biti jedna drugoj podrška i nadam se da će u svojim kompanijama primenjivati ista ovakva pravila, iste ovakve stvari, jer samo zadovoljni zaposleni vraćaju mnogostruko i grade tu kompaniju. Znači, nije to poskula da biznis čine ljudi. Samo se vrlo često ne koristi, a vi pokazuju da to može stvarno da se koristi. Meni su ove teme uvek uživanje. Mislim da je jako važno da delimo tu dobru praksu, jer nekada samo malo stvari napravi jako veliku razliku. Nekada nismo ni svesni šta sve to možemo da uradimo, a da doprinesemo dobrobiti naših zaposlenih. I nisu ovo rupe na saksi, ovo je samo jedna dobra praksa i jedan onako ljudski odnos koji pravi razliku na kraju krajeva kada pričamo o kompanijama koje radi. Natalitet se promoviše ovako kako VIP radi. Natalitet se promoviše tako što ćete majkama zaista dati beneficije kada je u pitanju to da ona sama odabere koliko joj odgovara da radi, kako joj odgovara da radi, kada ćete joj staviti vrtić unutar firme, kada ćete sve vreme dok ona neguje svoju bebu ili dok je možda odsutna zbog trudnoće platiti onoliko koliko ona je to zaslužuje, a to žena zaslužuje, a nećete kažnjavati, e to je prava briga o bebama, o majkama i o natalitetu. Sve drugo je samo prazna priča.